Ja zadnjih 2 godine možda. Ne bi se jebala nikako. Mrzim me, bre, da se jebam. A kad si jebate? Kad si prvi put jebala? Jednomesečno. I to njemu da napravim zadovoljstvo. Što se tiče mene, ne bi ni to. Nema bolje uopšte. Ti shvatila? Kako ne? Si najebala za ovih 30 godina. Ja sam vala. Ja sam vala. Što se to izgubi sve? Pa da. Pa nema pička, sve ti su suši nikakav, nema. Što suši? Kaka to bila pička moja za primer. Kako se... Pa suši, sve se to povuče, stidna usta su suši. Pa i muškarci isto tako, gorci počnu se suši. Malitavi nije to nije da možemo se stvrne svako što je nekad kad je bio mlad. Sve nešto na vrh. Znači, ne treba nam stari muškarci. Kad mi se umotori, onda kurac. Pa ne, možda. Nije to starije, to 35 godina. Sad je to moj Sava, šta ti je, bre, sad puni 30. Eta, neki Šta je to? Kurac. Sa Savom možda se jebeš, ona će ti šiti. Da jebe ko lud. Da je sve kreveta nam polomio. Da voli da jebe na tatu. Jebač. Jebač. Koliko je visok on? Mala isto. 1,85 m. Baš je lepo. Našli su se. Lepo su da. Samo bi se jebavali. Mladi. Pa nije. Teodora nije to. Hemija. Da, Teja nije taj tip. Otko znaš? Imam da je. Pričamo mi otvoreno. Njega kad bude Novi grad, bit će već 4. Njega završava 11. Oj, moj voli da jebe, ali stilski voli da jebe. Uz muziku, uz sveće, uz vino, da se mažu i romantično. Ova sedmica sad i još jedna to je radno.